Ćao, dobrodošli u Dodin svijet. I da vas zamolim, ukoliko se niste pretplatili na moj kanal, da to i uradite. Imam stvarno dosta proizvoda ovde oko sebe i zato ću da počnem odmah da video ne bi trajao ceo dan. Počinjem od lica i hoću da vam nahvalim ovaj kuplu sa dnevni tonik sa niacinamidom. Ovo je nešto što sam već hvalila i već pričala, ali eto, da vam pomenem ponovo u potrošenim proizvodima, 100 ml ima proizvod, možete ga naći u DM-u, međutim cena mu je skočila neverovatno, sa nekih 600-700 dinara kad sam ga ja kupila, sad je čini mi se oko 1200, tako da baš je skup, iskreno rečeno, dugo mi je trajao, ja ga nisam baš koristila po onom uputstvu po kome su oni napisali, kažu da se koristi u toku dana i da može da služi i za skidanje šminke ako sam ja dobro shvatila, međutim ja sam naravno kad skinem šminku, očistim lice, operem sve lepo i onda stavim tonik pre nego što odem u krevet. Tako da ja sam ga koristila i na dnevnom i na noćnom nivou i jako mi se dobro pokazala, nisam imala nikakve upalne procese, bubuljice, zaista je bio sjajan. Za razliku od ovog niacinamid seruma Baleinog, koji jako je toliko hvaljen i stvarno sam pročitala jako puno recenzija gde se devojkama dopao, međutim, meni iskreno ništa nije uradio. On ima 30 ml i naravno niacinamid je nešto što bi trebalo redovno i dugo da se koristi da bi se videli neki rezultati, ali što se tiče ovog seruma, kao što rekoh, ja nemam preporuku, ali to što nije odgovarao meni ne znači da ne odgovara drugim ljudima. Inače, što se tiče ambalaže, ima jako lepu pipetu, lepo mi je izlazio proizvod, potrošila sam ga do kraja, ali iskreno nisam zadovoljna. Zatim imam ovo Alverde dvofazno ulje za skidanje šminke i ovo je nešto što mi se nikako ne dopada, već sam pričala, sam pokušavala da ga koristim i trudila sam se zaista da budem blaga prema svojim očima, međutim ovo toliko peče i meni toliko suze oči od njega da ovo zaista ne mogu da koristim i ovo je nešto što bacam, evo vidite da je puno, nisam ga čak mnogo ni iskoristila. Promućka se, to su inače dve faze, sipate na tupper, nije potrebno mnogo proizvoda, međutim peče kao sam đavo, ima 100 ml i cijena mu je zaista niža u odnosu na neke dvofazne skidače. Meni se recimo dopada Biotenov skidač, međutim njega nigde ne mogu da nađem i zbog toga sam uzela ovo da isprobam, međutim nisam zadovoljna. Zatim nešto čime sam jako zadovoljna i već sam pričala o ovome jeste Yves Rocher, ovo je čista kamilica, odnosno ulje od kamilice za skidanje šminke, ima, ja mislim, 150 ml. Ovo je nešto što sam kupila u njihovoj radnji u Bigu i možete naći tamo i nisam sigurna da li ima još negde u Beogradu, a možete sa sajta, ja mislim, da naručite. Ovo je nešto što mi se jako dopalo, jako dobro skida šminku, nije potrebno ni mnogo proizvoda, dopada mi se što kada se otvori, možete da vidite da ima ovu rupicu, međutim, tako dobro dozira proizvod, kada jednom istisnete, rupica kao da se zatvori i to je to što, posle toga naravno možete još jednu dozu da iskoristite, ali sviđa mi se to što zatvara i ne curi na sve strane, tako da mi proizvod nigde nije curio, jako je lepa ambalaža, jako je ovako plastični, znači ne volim, više volim one sa pumpicom. Zatim imam ove Balea ampule, ovo je za predeo oko očiju, znači koncentrat, ima ih 7 komada i ovo je nešto što ublažava bore oko očiju, intenzivno oglačava i podstiče regeneraciju. Ja sam iskoristila samo ovih 7 i to na licu, nisam koristila, u stvari, jednom sam probala ispod očiju i jako me peklo to područje i onda sam mazala na cijelo lice i bilo mi jako lepo, bila mi je fina mekana koža, onako zaglađena, i jako su masne, ništa mi nije dodatno mastilo lice, niti sam imala nekih problema, niti su mi se buljice pojavljivale, tako da ja sam koristila na cijelom licu i meni je za to bilo sasvim dobro, ali inače je proizvod koji se koristi ispod očiju. Onda imamo ove lića trake za depilaciju nausnica, ovo je nešto čemu ne treba da pričam, ovo kupujem već, ja mislim, 10 godina unazad, prilike. Onda iz Avona, ovaj Anju serum, ovo je retinol, 0,1% čistog retinola i ovo je protiv bora. Već sam rekla u nekom od videa da mi se jako lepo pokazalo, iako sam imala samo ove dve kesice, uspela sam da iskoristim 6 puta
i za taj period koji sam koristila ja sam svako večer nanosila, zaista nisam imala nikakve iritacije, lice mi se nije perutalo, nije bilo crveno, bilo je jako lepo, zaglađeno, čak mislim da je onako malo i bilo pritegnuto, možda neki subjektivni osjećaj, ali ja imam utisak da je tako i da uzet ću ovaj serum kada potrošim ovaj koji koristim. Zatim jedna umivalica, ovo je Balena Med umivalica i ovo je nešto što mogu da koriste i oni koji imaju jako osetljivu i suvu kožu, ovo je nešto što neće izazvati nikakve iritacije niti bilo šta. Jako lepo skida ostatke šminke i dopada mi se i ja sam koristila i ujutru kada se umivam. Ima 150 ml i možete pronaći u DM-u. Zatim Alverde ulje ja sam ovo koristila za ispiranje usta, inače u sebi ima aromu nane i suncokretovo ulje s usama i suncokreta i koristila sam tako što sam svako jutro po 20 minuta mućkala ustima, onda pljunem, naravno trudite se da ne progutate, to nikako ne smete da progutate, posle toga operem zube i pored toga što mi je dah onako bio lepši i svežiji, ima i poboljšanja na samoj koži tela i lica, takođe sam primetila, tako da ovo je nešto što je moja preporuka, nisam sigurna, mislim da mi je trebalo negde oko mesec dana, a proizvod ima 200 ml, takođe možete naći u DM-u. Onda imam dva pakovanja od uložaka, ovo su moje 28 i ovo je Lily brand. Htela sam da vam pomenem zato što im je cena jako povoljna, zato što su i uložci nenormalno poskupili, mogu se još uvijek naći na akciji, ali ja zaista mislim da je to nenormalna cena i nekako to je nešto što bi svaka žena trebala da ima mogućnost da priušti sebi, a oni su toliko podigli cene, ne znam da li je to samo kod nas ili negde i u inostranstvu, ali toliko su cene skočile da verujem da ima žena koje to sebi ne mogu da priušte i zaista sam svašta i pročitala i čula, ali eto, ove hoću da vam pohvalim. Ovo možete naći u Liliju, kao što rekoh, ovo pakovanje ima 16 komada, a ovo takođe 16. Oni koji se meni više dopadaju su ovi plavi, ovi su ultra tanki dry, i inače ima dosta kapljica, mislim svakako pogledajte u Liliju, a ovi su ultra tanki sensitive, tako da ove varijante su mi ok i zaista vrlo se isplati, jako su dobri. Onda što još hoću da vam pomenem jeste ovaj sapun iz tumana, ja sam uzela kad sam bila u manastiru, bilo mi je jako lepo u manastiru, čisto da znate, ali ovaj sapun je nešto što ostavit ću vam sliku ovde kako izgleda kad se izvadi, zato što sam slikala sa medom je, jako lepo miriše i jako je lep i za kožu i za lice. Inače lice ne peram sapunom, ali sam ovaj sapun morala da iskoristim da probam i tu i zaista nije mi ništa isušio i onako mi lice predivno i mekano. A i koleginica mi isto rekla da i njoj odgovara, takođe ima još nekih ljudi koji koriste, koje znam, koji su zadovoljni, tako da svaka preporuka, ukoliko idete u tumane, da kupite ovaj sapun. Jeste 300 dinara, ali meni iskreno baš dugo traje, imam još pola sapuna, a vratila sam se pre nekih 20 dana. Eto to. I imam ovu Bioten sredstvo za dezinfekciju u ruku. Ovo je nešto što je toliko lepo mirisalo, što nije svojstveno ovim sredstvima za dezinfekciju. Imao je 80 ml i bio mi je jako dobar kad izađem iz gradskog prevoza, samo sipam, protrljam ruke. Naravno, posle toga uđem u kupatilo kada dođem kući ili stignem na posao, operem ruke, ali za neku prvu pomoć zaista jako dobro, praktično je za torbu, to je ono što mi je najbitnije. Sad nosim neko veće pakovanje pa mi nije baš toliko praktično, ali ovo je izuzetno praktično jer je malo i može da se koristi u bilo kom trenutku, eto kao prva pomoć. Onda dalje za telo šta imam, to su kupke, sve su Balene, znate već da sam i davnih dana hvalila Balene kupke. Imam ovu sa ne znam čim, ne piše pozadi, ali inače bio jako lep miris. Da, ovo miriše na neke bombonice, recimo, eto da tako kažem, više kao neka dečija kupka, ovo je bilo nešto limitirano, ali je lepo mirisalo, sve kupke imaju po 300 ml. Zatim imam ovu sa cvetom badema i magnolijom, takođe jako lepo miriše, jedan od rijetkih mirisa koji mi se sad dopada. I imam ovaj, takođe je bio mi limitiran, ovo je Tropic Fantasy, miris papaja i mango, ovo je letos bilo, nisam sigurna da li još uvek imaju
ovaj miris. Ono što još imam za tijelo jeste ova Whisper antidezodораnsna krema i kažu da pruža 24 sata zaštite. Iskreno ok je, ali meni nije toliko dobra kao na Ego krema i to sam već pomenjala, tako da ukoliko hoćete da koristite ove kremice bez alkohola, jako dobro drže i nema neprijatnih mirisa, zaista sam prijatno iznenađena, moram da priznam. Imaju uglavnom sve 50 ml, ali ako hoćete preporuku za njih, to je ona Ego krema, imaju više varijanti. Ovu možete probati, kao što rekao, ok je, ali meni nije dobra kao ta. Kada su u pitanju zubi, znate, ukoliko me pratite, da jako puno vremena posvećujem nezi svojih zuba i da se trudim da budu čisti, zdravi i da to sve funkcioniše kako treba. Imam ovaj konac za zube Oral-B koji stalno koristim, on ima 50 metara i kad god ga potrošim kupim nov. Mada ovo što sam sad kupila imam utisak da se malo više cepa nego ranije, ali i dalje mi je dobar, vidjet ću kako će to da bude u nastavku. I imam ove dve paste, ova je Parodontax za beljenje zuba. Iskreno ni ne znam zašto sam ovo kupila, ovo sam uzela kada sam skinula protezu, malo da skinem te naslage koje su mi ostale od proteze, zato što nikad nisam išla na to beljenje zuba kod zubara, pa eto, čisto da probam sama da to malo uradim. Što se tiče efekta, nisam primetila nikakav specijalan efekat, ali ja nemam sad ni nešto sad žute ili ne znam kakve zube da bi morale neke naslage preterane da se skidaju u tom smislu, ali eto, čisto malo da osvežim boju, tako da bilo je okej. Inače, nisam mogla da se naviknem u početku na Parodontax paste, međutim kad sam počela da ih koristim, sad su mi jako dobre. Ova je pasta za zube koju sam kupila u Kedrovoj priči, ovo je inače zdrava pasta i ona ima 30 ml, pruža zaštitu od kamenca i učvršćuje desni. Inače, nemate neke štetne sastojke koje paste sadrže, ali iskreno kažem, meni se ova pasta ništa specijalno nije dopala. Čak mi je ova ambalaža bila totalno nepraktična, zato što mi se ovo ovde nekako otvorilo i onda mi je pasta izlazila na taj otvor i trebalo mi je baš onako puno vremena da je potrošim. U svakom slučaju nije me oduševilo koliko sam mislila da će, a cena je uopšte nije niska. Kada je u pitanju kosa, ovde su sve neki standardni proizvodi u kojima sam već pričala, ali hajde da vam ih pomenem ponovo. Inače, mislim da mi je kosa onako dosta bolja u nekom prethodnom periodu, progustila se, mnogo je svilenkastija, mekša, iako je boga mi tretiram i malo presom i nekim drugim stvarima, bar u posljednje vreme, ali mislim da mi je onako jako zdrava i lepa. Hoću da vam preporučim dva šampona o kojima sam već pričala. Ovo je Bio Elixir šampon za rast kose i ovo je nešto od Rozen Bio kozmetike što ja jako volim i koristim. Ovaj šampon, ulje i maska su meni 3 njihova najbolja proizvoda od svih koje sam ikada probala. Za ta 3 imate apsolutnu preporuku. I ovo je nešto što zadrži đumbir, argan, ricinus i kokos. Ima 250 ml i zaista traje jako dugo zato što je potrebno vrlo malo proizvoda, a za rast kose i za uopšte teme glave s kojim sam ja imala problem je jako dobro, inače ima 97% prirodnih sastojaka. A ovaj drugi šampon, ovo je organski kanabis, ima u sebi i ovo je nešto što takođe ima 250 ml. Ovo je šampon s kojim isto nisam imala problem sa temenom, kosa mi je bila mekana i svilenkasta i jako mi se dopao. Ima vrlo prijatan miris. Mislila sam, kad sam pročitala sa čim je, da neće imati tako prijatan miris, međutim ispostavilo se da je potpuno drugačije, ali kosa je neverovatno mekana, barem moja, nakon pranja ovim šamponom. Takođe se može naći u Kedrovoj priči. Zatim imam farbu za kosu o kojoj sam takođe pričala i treba sad da kupim novu. Ovo je L'Oreal Paris Excellence Cream, 7.1 je moj broj farbe i ovo je nešto čime ja farbam koren. Inače, ukoliko ne znate, pre 3 meseca sam prestala da idem kod frizera za farbanje korena. Idem samo kad treba da se ošišam ili nešto ozbiljnije, ne znam, kad budem trebala da izvučem pramenove pa ću otići i tako nešto. Međutim, za farbanje korena zaista više nema potrebe da idem kod frizera i to je nešto što sad radim sama. Ova farba otkrovenje pravo, probajte, mislim da se nećete pokajati. Zatim jedan peeling za kosu, odnosno kožu glave i ovo je nešto što je malo prašine, pa oprostite na tome. U pitanju je Kafe Mimi
i ovo je za super volumen i čišćenje, ima 330 ml, sadrži prirodne morske soli, ekstrakt đumbira i eteričnog ulja nane, inače pravi detoks i za negu kose. Ovo je balzam, odnosno ovo su balzami iz one farbe za kosu i jako su mi lepi, imaju po 60 ml, ja iskoristim 3 puta, boga mi, za 3 pranja. Ovo je nešto što držim na kosi kada operam šamponom umesto balzama ili maske, jako lepo miriše, kosa je jako mekana i baš mi se dopadaju. I imam ove Melem Lek kapi za kosu, u pitanju je nešto što u sebi ima ricinosovo ulje, koprivu, kamilicu, hibiskus, raznorazne neka ulja, beli luk takođe i ovo je nešto što se utrljava u teme i znam da jako puno devojaka i žena ovo koristi i kažu da im je onako progustilo, oporavilo kosu i da im raste nova kosa nakon ovoga. Ja nemam sad da vam kažem neke, bog zna kakve utiske što se ovoga tiče, ali da mi je progustilo u nekim delovima u kojima mi je falilo jeste. Sad koristim obično ricinosovo ulje jer zaista mislim da može da bude adekvatna zamena ovim proizvodima, a znatno je jeftinije. Htela sam da vam preporučim jedan omekšivač, u pitanju je omekšivač iz Lidla, postoji više vrsta, međutim meni se ovaj sa vanilom najviše dopada, miriše blago i predivno, ima 2 litre i znatno je jeftiniji nego većina omekšivača koji se danas prodaju, tako da probajte ukoliko želite. Kada pređemo na šminku, a prvo što vam pokazujem je ovaj balzam, u pitanju je Alverde balzam sa nevenom, ovo je nešto što isto godinama koristim, jako je dobro, omazala sam ovaj proizvod do kraja i nešto što ću u zimskim danima kupiti ponovo jer najbolje oporavi usne. Jeste onako malo, da ne kažem teže, ali onako malo masnije, nije baš onaj balzam koji stavite, on zasija i to je to, nego nešto što stvarno hrani usne, ali nije teško na usnama, to je ono što je meni jako dobro i ovo uglavnom koristim uveče, nekada i ujutru pre nego što izađem iz kuće, ali zaista u zimskim mesecima kada su mi usne onako ispucali i suve, jako pomaže. Onda imam 2 maskare. Ovo su maskare iz Aleksandar Cosmeticsa, u pitanju su blush maskare i obe sam dobila na poklon. Ona koja mi se više dopala je ova sivkasta, zato što je četkica bila mnogo lepša i pravila mi je veći volumen i nekako su mi trepavice bile mnogo lepše sa njom. A ova druga nije loša, kažu da pravi dramatičan oblik trepavica, međutim meni se četkica ovoga nije dopala i nekako skupljala jako puno proizvoda i zadržavalo mi se sve, nisam mogla nikako da očistim, tako da ukoliko želite preporuku za maskaru, ova sa sivom ovom trakicom je moja preporuka. Zatim imam takođe iz Aleksandar Cosmeticsa ovu Revolution Pro senku koju sam jedno vreme koristila kao highlighter, kao senku koju nikada nisam koristila, zato što kada se namaže ona se onako stvrdne na očima i to uopšte ne izgleda lepo, pogotovo što ima masne kapke i onda to na mojim kapcima izgleda posle sat vremena katastrofalno i ja sam je zbog toga koristila kao tečni highlighter. Prvo stavim onaj u kamenu i onda preko njega da bi jače sijalo stavim ovaj. Međutim, mislim da ovom proizvodu istekao rok trajanja i ne želim više da koristim. Naravno, ulje za usne iz Avona, jako dobro, jako lepo, ukoliko niste probali, probajte obavezno. Ovo je ono sa šljokicama, postoji varijanta bez šljokica, međutim, na usnama, iako je ovo roze, a ono je nešto onako tamno roze, ide na ciklama, zaista ne ostavlja neku jaku boju. Tako reći da uopšte ne ostavlja boju, ali usne toliko lepo sijaju, toliko su nahranjene i meni se jako dopada ovakav tip proizvoda. I imam BB kremu, u pitanju je Noreva Exfoliak, da kažem, to nije kolekcija, nego linija. I ova moja je light, ja sam uzela 2 kad je u Srbotredu bila akcija 1+1 i ispale su mi 2 oko 1600 dinara. U stvari ja mislim da su bile tačno 1600 dinara. Trajala mi je jako dugo, ima 30 ml, ovo je nešto što mi apsolutno menja puder i pudera iskreno više i ne kupujem jer nema potrebe. Imam sad novu koju sam počela da koristim, ali ovo je nešto što je za svaku preporuku. Ono što mi je takođe popravilo jeste izgled samog lica, zato što ovo je nešto što se koristi na masnoj koži i koži sklonoj aknama. Zaista je moja preporuka od srca, ukoliko niste probali, probajte.
I ostala nam je još hrana. Iskreno, pored ovih proizvoda, hrana je moj omiljeni deo postala i zbog toga je izdvajam posebno ovim potrošenim proizvodima. Prvo da počnemo od mog omiljenog mleka. Ovo je kupljeno u Lidlu, ima 750 ml, košta kao ceo litar u DM-u, ali je fenomenalno. Mogu da ga pijem i samog. Veganski je proizvod, ima 5 sastojaka, ima kokos, pirinač, vodu i još neka 2 sastojka, inače nema dodate šećere, potpuno, i naravno sadrži svoje prirodne šećere iz kokosa i to iz pirinča šta ima, ali nema nikakav dodati šećer, znate da šećere rafinisane ne konzumiram i bilo šta u čemu je dodat šećer, tako da ovo mleko jako retko može da se nađe, ali kada ga nađem ugrabim po 2-3, eto, čisto da znate. Ovo je cold presok, 100% voće bez dodatog šećera, u pitanju je džem od crne ribizle, postoji varijanta sa malinom i jabukom, pričala sam već o jabuci, nju sam probala, malinu još uvijek nisam, ali ova crna ribizla mi je fenomenalna, ovo je nešto što kupujem već drugi ili treći put, ona onako malo kisi, jako mi je lepog ukusa i ide zaista dobro u sve. I u slane i u slatke kombinacije, probajte ovo, zaista je odlično, pritom nema dodat šećer ukoliko ga ne konzumirate. Onda imam iz Lidla. Da se vratimo na Lidl, kokosovo ulje i o njemu sam takođe već pričala, ovo je drugi put da sam ga uzela, 200 ml ima. Sad da isprobavam ono lučar kokosovo ulje i čini mi se da je malo lepšeg ukusa nego ovo iz Lidla, ali ovo može da se nađe vrlo često i na akciji za 250 dinara, 200 ml, to je vrlo povoljno. Onda imam ove namaze, imam ih 2. Imam ovaj Toskana i imam ovaj sa plavim patliđanom. Inače, takođe nema ništa dodato od šećera, nekih nezdravih ulja i ostalih stvari. Oba imaju 180 ml i ni cijene nisu visoke zato što meni traju zaista dugo, samo ih ja jedem i dugo mi traju. Ovaj Toskana jedino ima beli luk u sebi, ako ne volite, obiđite. Ovaj ima crni luk i vrlo se lepo osjeća patliđan, ja patliđan jako volim, a ova je nešto varijanta sa paradajzom, ali oba su jako dobra. Zatim kikiriki puter koji više ne mogu da nađem u DM-u, on je onako bio okej. Iskreno sad koristim neki kikiriki puter koji mi je mnogo lepši, inače 100% kikiriki, 250 grama i cijena je bila jako povoljna za tu gramažu u odnosu na neke druge prodavnice. Uzela sam da ga probam zato što znam da ga ljudi hvale, inače ovo je iz one njihove organske, kao i sve ovo, odnosno bio DM serije. Zatim, ova kaša, odnosno pire od jabuke. Već sam pričala o pireu od jabuke i manga, čini mi se, koji mi je bio presladak, međutim ovaj od jabuke, ovo je nešto fenomenalno. Ovo koristim i u kašama, pravila sam i mafine s ovim, jela sam i ovako na kašiku. Zaista je jako lepo. Ima 360 grama, ne kupujem tako često, ali kad kupim, zaista pojedem u roku od odmah. Trudim se da iskoristim što je brže moguće i uz neke recepte uz koje sam pronašla da pire od jabuke može da se koristi. Zaista je jako lepo, uopšte nije slatko, baš je onako taman, malo čak i kiseljkasto, tako da je stvarno jako lepo. I imam ovaj lučar puter od lešnika, ovo je nešto što kupujem isto, već valjda treći put sam kupila, koristim da stavim preko kaše i traje mi jako dugo, ima 170 grama, inače 100% lešnik. Zatim kakao prah, ovo je 100% sirovo i ovo je nešto što uzimam stalno, ima 150 ml, ovo sam kupila u zdravoj hrani iz koje inače naručujem i jako je lep kakao. Sad sam uzela neki u kutiji, međutim ne dopada mi se kao ovaj i mnogo se brže stvrdnjava, to je ono što sam primetila. Onda imam ove kukuruzne pločice, ovo je nešto što je kupljeno u Lidlu, ima 35 grama i ovo je za neku kaužinu da ponesete sa sobom, međutim meni ove nisu dovoljno slane kao one beloroze, one beloroze su mi fenomenalne, sa amarantom i morskom solju, a ove iskreno i ne znam šta imaju u sebi, imaju kukuruz i morsku sol, sadrže gluten, čisto da znate, i tragove s usama, ali ovo mi nije dovoljno slano, iskreno voljela bih da je dosta slanije, pa neću više kupovati ukoliko ne posole, naravno, dodatno. I imam ove Super Raw Bar Vitalija, ove su možda i najboljeg sastava od svih.
I ova je bila sa urmama, bademom, ovsjanim pahuljicama, čija semenkom i kakao prahom. Lepe su. Možda mi nisu lepe kao one iz Lidla i ove Raw Energy, ali nisu loše. Najbolje od tih sirovih koje sam probala. I imam još ove heljine pahuljice, Superfood, imaju 200 grama, ovo je nešto što sam čisto uzela da isprobam, ne sadrže gluten u sebi i dopada mi se ukus. Pravila sam kašu sa njima i stavljala sam ih u musli. I imam ove blagopečene kokos listiće, odnosno kesicu od blagopečenih kokos listića. Ja inače kokos jako volim. Ako mogu da živim na nečemu, to bi definitivno bio kokos i mislim da mi nikada neće dosaditi, iako ga jedem i pijem u neograničenim količinama. Ovo je nešto što takođe ima, nema 200, ima 100 grama i trajalo mi je baš jako dugo. Ovo je nešto što takođe stavljam na kaše ili u neke kuglice kad ih pravim ili u nešto slatko. To bi bilo sve za ovaj video. Nadam se da ste uživali i da vam se dopao video. Ukoliko ste koristili nešto od ovih proizvoda, pišite mi dole kakvi su vaši utisci, a mi se vidimo u nekom drugom videu. Ćao!